evo nas opet, ovaj, nekako razmišljao sam o čemu bih pričao danas. I pošto obično ovi snimci idu subotom i nedeljom, razmišljao sam kako bih mogao da uklopim neki snimak iz dva dela o nekoj temi o kojoj me mnogo vas pitalo, a tema se zove psihosomatika, jel? E sad, ja sam u Domu kulture i grad već održao jedno predavanje na temu usamljenosti, i dve psihološke radionice, jedna je bila dvodnevna o strahu i nadam se ćemo imati prilike nekad i to da ponovimo, pošto ona je dosta praktična i vidjet ćemo da li možemo od toga nešto da uradimo online, i jedna o psihosomatici koja je isto praktična, ali postoji jedan teorijski deo. I nekako mi je palo na pamet da možda nije loše, s obzirom da me mnogo vas pitalo da li krvni pritisak može biti psihosomatski, da li stvari koje izlaze na koži mogu biti psihosomatske, da li problemi sa želodice mogu biti psihosomatske, pogotovo sad u karantinu, ljudi se plaše i cijela ta priča, da li to je, da li to prosto psihosomatik ili nije. Ovaj, palo mi na pamet da možda eto, uradimo jednu, ovaj, jednu, jednu, ajde da kažemo, mini predavanje na temu psihosomatike. E sad, ne znam koliko znate o psihosomatici, ja ću pričati kao da ne znate mnogo i možda bi će vam biti korisno u ovom nekom periodu. Tako da, Cela poenta kao psihosomatike jeste ta jednostarop je li uverenje o tome da su odvojeni duša i telo. Duša kao psiha jel kao naša svest i telo kao naš naša fizička realnost, jel naše ruke, noge, želudac i ostale stvari. A to nije baš tako. A, prosto a, zašto to nije tako? Zato što prosto način na koji mi razumemo stvari je definisan time kako smo mi u kulturi, kulturi naučili da prosto razdajamo telo i dušu, odnosno telo i psihu. A, psiha je deo tela, telo je deo psihe i to nije razdvojeno. Dakle, tu ne postoji dualizam, tu ne postoji da je jedno drugačije od drugog i drugo od prvog. Oni jesu na neki način drugačiji, ali su deo jednog istog procesa, a mi smo živi organizam. Tako je naša psiha deo tog živog organizma. I od momenta kada se rodimo, mi prosto imamo neke neke osnovne emocije, imamo strah. Tako, to je jedna urođena emocija. Rekli bi naučnici da su strah, bes i ljubav urođene, mada još uvek postoji rasprava o tome da li su, ne znam, ljubav i, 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 i bes zapravo da, da, su, da proizilazi straha. Moje je negde utisak da je strah nešto što je nama apsolutno nekako normalna stvar, ne urođena genetski, nego naprosto u svetu koji se stalno menja, gde ne postoji ništa što je isto, sve su neke stvari nove, nama treba da imamo neki poredak, da spostavimo neku kontrolu, da imamo neku sigurnost. E sad, ta sigurnost nikad nije večna, jer se svet stalno menja. To je opisao ksioznosti, na primjer. Mi stalno hoćemo da kontrolišemo svet koji stalno, stalno se menja. Tako da, cijela poenta priče jeste da smo mi napravili naš psihički sistem da bismo razumeli to kako se svet menja, da bismo mogli da ga nekako spakujemo u naše ljudske kategorije. Pa da recimo, uviđamo sličnost između dana, između noći, između um, određenih stvari, kako definišemo ko je dobro, ko je loš, kako razlikamo naše emocije, pa pakujemo sve tu iste kategorije, recimo ovih, ovih deset osjećanja spakujemo pod imenom tuga, drugih deset osjećanja pod imenom bes, i tako tako dalje. Znači, nama treba da definišemo stvari, bile one na emotivnom nivou ili na jezičkom nivou, znači na tom nekom verbalnom nivou. I naš prvi kanal komunikacije je plač. To ste rodno videli kao beba, jel, kad se beba rodi, prve je udare da vide po guzi, jeli da li će da plače, da vide da li je živa. Jer plakanje nije ono što mi verujemo u našoj kulturi izraz slabosti, nego je plakanje naprotiv samo zna da smo živi. Dakle, živ organizam plače. Zašto? To što pokazuje da je živi, jer se plaši. I straha, proizilaze brojne stvari, i odnosno iz anksioznosti. Iz toga da nismo sigurni kako možemo da se nosimo sa nekom situacijom, ili da mi nemamo adekvatan način da se nosimo sa njom ostale stvari učimo, a i taj strah nekako pakujemo u naše, u naše kategorije koje već imamo. E sad, da ne bih pričao previše abstraktno, da ću vam konkretan primjer. Kada se dete rodi, jel, ono plače zato što ima neke senzacije u telu. Ono dođe u mama i tata i slušaju način na koji dete plače i onda pokušavaju da rade nešto, menjaju pelenu, prosto, jel, pokušavaju da vide da li, da li se ukakilo ili u ili gladno. Pa u odnosu na to šta je, recimo gladno je, pa mu daju da jede i onda dete prestane da plače i majka i tata uče nekako na nekom neverbalnom nivou, znači na nivou osjećanja, oni aha, na nivou zvuka prepoznaju, aha, to je taj zvuk kad je on uplašen ili to je taj zvuk kad, mu je gla, kad je gladan ili gladna. Jel? A i dete nekako, odnosno organizam, jel, u tom kontekstu, malo dete od godinu dana ili koliko god, pola godine, on ili ona isto uči o roditeljima. Dakle, kako uči? Tako što prepoznaje, aha, znači ako, ako mi je to, treba plaćamo ovako i onda će mama ili tata znati što treba da radi sa mnom. Tako da mi bro rano učimo kako da e, otklonimo ono što nas smeta, da uspostavimo tu sigurnost i da izbjegnemo anksioznost, jer je prosto ta, ta neka sezacija u telu nama budi strah. Mi ne znamo šta je tu i ne znamo kako to da kontrolišemo. I onda mama i tata dođu i pomognu nam da to iskontrolišemo. I onda kad nam pomogu da to iskontrolišemo, mi nekako znamo sad šta sa tim. E sad, važna stvar u cijeloj toj priči je nešto, nešto drugo. Jeli? Što mi vremenom naučimo da kategorišemo stvari jezički. Znači, ono što je u detinjstvu bio plač kad osjećam nešto, kasnije bude aha, to što osjećam je u stvari, ne znam, glad, pa glad se rešava tako što ja tražim i tako. Mi prosto učimo kako da pitamo ili da sami za sebe uzemo neke stvari pojedemo. Prosto znamo šta nam je uspostavljamo neku vrstu kontrole nad onim što nam se događa. To je ono što zovemo odrastanjem, odnosno time da verbalizujući mi preuzimamo odgovornost za svoje potrebe i mi možemo da tražimo i da uzimamo. E, zašto je ovo važno za priču o psihosomatici? Zato što je psihosomatika zapravo na neki način traženje telesno onih stvari koje nismo dobili na jezičkom nivou, koje prosto nismo tražili, ili smo tražili da nismo ih dobili, ili ne prepoznamo da nam to treba. I vrlo je važno kod psihosomatike da se razume da prvo treba definišemo emocije. Jel? Šta su uopšte emocije? Kako znamo koja je koja je emocija? Jel? Tako da u ovom prvom predavanju, jel, kratkom, ovaj, pričat ćemo o prvom delu psihosomatike, znači i psihosomatika i emocije, a onda ćemo nastaviti dalje da pričamo o delu psihosomatike. E sad, šta znači psihosomatika i emocije? Kada osjećamo strah? Strah osjećamo kada imamo svest o tome da će doći do neke promene u našem životu, u našem sagledavanju nekih stvari i nešto nam se ne dopada, nismo sigurni kako bismo mi iznali tu promenu. Kako doživljamo da veliki strah koji mi obično zovemo konstruktivisti pretnja. Pa definišemo kao jednu svest o tome da će doći do ogromne promene u našem psihičkom sistemu. To je kao gubitak, recimo, nekog koga volimo, strah od gubitka ili strah od gubitka posla, ili strah od gubitka voljene osobe, ili prosto strah od toga da prosto ja se ponašam na jedan način, a svet na drugi i zahtevi sveta su drugačiji od onoga što imam da ponudim i ja moram da se menjam. Tako da nekako strah od toga da ja neću znati sa tim, da ja neću moći, jeste pretnja. Šta je anksioznost? Jel? Ja? Pa anksioznost je nekako strah od toga da se neću snaći u nekoj novoj situaciji. Recimo, u nekoj situaciji nisam siguran da ću imati adekvatan način, adekvatne psihološke kategorije s kojima mogu da pristupim tome mi te psihološke kategorije u konstruktivizmu zovemo konstruktima. Znači, konstrukti su način na koji mi definišemo stvarnost, je tako? Obično kad kažemo neko je dobar čovjek, podrazumimo da je nešto suprotno toga, znači neki loš čovjek. Ili kad kažemo sad mi je dobro, podrazumimo da je postoji vreme kad mi je loše. Ako kažemo boli me ovde, je li tako, suprotno toga da me ne boli, je tako, na primjer, je li? E sad, te suprotnosti su ono što definiše nas je tako kao ljude. Ja sam isti ili sličan kao ti i ti ljudi, a opet različit u odnosu na te i te ljude. Tako da mi definišemo prosto sebe i svoj identitet na osnovu toga kako poredimo sa drugim ljudima, sa našim viđenjem tih drugih ljudi, um, prosto svega što ikad postoji, ali ili što postoji. Prosto sa nekim likovim iz knjiga, nekom se dopada više, nekom manje. Dakle, naš identitet je nekako napravljen tako da ima neke usnovrečane osobine, jel? Mi bismo rekli... Uh, definicije značenja, odnosno konstrukte, polove konstrukata, odnosno ima neke definicije šta mi jesmo u odnosu na ono šta mi nismo i šta mi ne želimo da budemo. Ja? Recimo, ja hoću da budem dobar čovjek, a suprotno toga možda i bude neko ko je loš, sebičan čovjek koji iskorišćava druge ljude. I sad u teoriji ja znam da između te dve krajnosti ima mnogo, mnogo pozicija koje ja mogu da zaozmem, ali u praksi nekako kao da znam samo za dve. Jer mi smo nekako navikli da mislimo binarno. Dakle, ili, ili i onda idemo iz krajnosti u krajnost. Tako da, ili ću da pomognem svima i da budem najbolji čovjek na svetu, ili ću biti najgori čovjek na svetu. Sebičan čovjek. Kao, ne znam, moj, ne znam, baba ili tetka ili teča ili strina ili tata ili mama kogod koja god ja smatram sebičnim, a ja ne želim da budem kao te ljudi, nego želim da budem kao neki drugi ljudi koji su dobri, isto možda modeli s porodice, možda neki prijatelji, možda, možda neko sasvim deseti lik iz knjige, nije važno. Kako je to vezima sa strahom? Pa, kad je anksioznost u pitanju, ja želim da održim neko sliko sebi. Če znači, ja ne želim da odem tamo i da se predstavim jako loše, da dovedem u pitanje to ko sam, kakav sam, šta jem da ponudim i tako dalje. Tako, dalje. tako da, to vam je priča o strahu. Znači, strah se pojavljuje kad jedem svest o tome da ću ili ja morati da se promenim, ili kad je anksioznost, ja neću imati adekvatan način da se suočim s nekom situacijom. I to je nekako vrlo važno pričati u tome koliko nam je da mi samo opuzdanje. Samo opuzdanje nekako vera u to da mi možemo da se na kraj s nekih stvarima. I da smo mi nekako okej, okay, bez ozira na okolnosti, da ćemo moći da probamo različite stvari dok ne dođemo do nekog rješenja. A nekako, kada imamo taj veliki pritisak, mi moramo da uspemo, mora da bude to na neko adekvatan način. Mora ljudi da nas procene na adekvatan način. Onda to bude jako problematično. O tome je negde priča o strahu. Priča o tugi. Tuga je svest u tome da smo izgubili neki važan resurs. E sad to zvuči kao da pričamo o kompjuterima, ali zapravo ne. Izgubili smo neki važan odnos, neku važnu osobu, raskinuli smo vezu, neko nas je ostavio, a, ili možda nešto i gore od toga, ili izgubili smo sebe iz prošlosti, ili setim se kako sam nekad bio, pa je to nostalgija, pa sam tužan što više nisam takav, gubim negde sebe. Dakle svest u tome da nešto gubim ili gubim znanje o nečemu, ili gubim mogućnost da se obrati nekim ljudima, ili prosto neki gubitak po definiciji, ne mora da bude gubitak pravih ljudi, starih ljudi, nego prosto može da bude gubitak na bilo kom nivou. Gubitak smisla za nešto, gubitak sebe, gubitak objekata koji nam znače, slika, knjiga, što god. Neuspeh, recimo, da završimo fakultet, na primjer, isto može da zove tugu i ne samo tugu. Gubitak neke ideje o tome što treba da budemo, to mi je tuga. Dakle, kao da imamo neke potrebe koje sad nemamo kako da regulišemo. Prosto to kako smo ih ranije regulisali, nestalo je. Kako god. Da li smo potrebu da budemo obrazovani videli kroz fakultet ili potrebu da se neko čuje videli kroz devojku ili dečka, toga sad trenutno nema i sad nešto treba uraditi sa tim potrebama i mi smo tužni. Prosto to je signal da nešto nije ok. okay, da nešto prosto smo izgubili što nam je nama jako važno. Bes. Bes je često katalizator promene. Zašto katalizator? Zašto sam to rekao? A bes je način na koji mi, to je jedna svest o tome da stvari nisu onakve kakve bismo smo mi htali da budemo. Svest o tome da mi hoćemo da stvari budu drugačije. I onda kad delujemo iz besa, mi na kraju uspostavljamo kontrolu. Tako da bes nije gubljenje kontrole, kao što ljudi obično misle. Ako izgubio je kontrolu, bio je besa. Nije. Kad izgubite kontrolu, vi recimo hoćete nekog da poništite, da, da prosto da, da, da prebijete u smislu da ga kaznite. A bes je više kazna na nivou promeni se daj mi ono što hoću. To je, recimo, u, u, u situaciji kada se ljudi, ljudi prete jedni drugi, pa onda kad izgube kontrolu, onda udari pa onako impulsivno nekoga, a bes je više onako udari pored njega, da mu pokaže šta će da mu se desi ako se ne promeni. Tako da je bes nasilno menjanje drugih, nasilno prilagođavanje sveta sebi. Svet neće da se prilagodi, ali ja ipak hoću da ga prilagodim sebi. I bes, naravno, može mnogo da košta. Tako. Dakle, prosto stvari nisu onako kad mi hoćemo da budu, a mi smo i dalje besni i hoćemo da ih napravimo kako takvima i ne možemo da pustimo. I važno da vidimo zašto ne možemo da pustimo. Šta je suprotno od toga? Šta bi bilo kako bismo pustili? Koje bi to implikacije bile? Tako da, iz nekog razloga mi to ne puštamo. Treba videti kog. Ne treba uvek ni sebe valpak, da se promenimo na silu. To tako ne funkcioniše. Ali zašto je bes važan? Zašto sam rekao katalizator promene? Zato što kad smo besni, to kad koračno nije dobro. Tako, ne osjećamo se dobro. Besni smo, ne znamo šta sa tim. Ali bes može da bude bes zbog trenutne situacije, bes što ne mogu da se promenim, bes što ne mogu da prihvatim. Bes je znak da hoćemo nešto da menjamo. Bes je znak da nismo zadovoljni time gde smo, ko smo, kako se stvari odvijaju u životu. Znači, bes je neka reakcija. Bes je znak da sad nešto mora da se menja, da ja treba da menjam nešto. U tom smislu bes može da bude jako dobar i jako produktivan. Tako da, pored besa, Jako važna stvar je bespomoćnost. Nekako kad smo tužni i besni isto vremeno, osjećamo se bespomoćno, zarobljeno, kao da ni jedna naša prepostavka ne daje rezultata, kao da nijedna nije dobra, kao da nijedna strategija ne daje rezultata, kao da ne možemo ništa da uradimo, kao da smo zatvoreni, kao da ne možemo ništa sa tim. U tom smislu je bez i u ovom slučaju bespomoćnost, su dve vrlo važne, važne emocije. E sad, šta je tu još važno? sad sam definisao naravno one, kako mi obično u kulturi, kažemo loše emocije, ne je dobre, jer pričamo više o ovim lošim, jer su nam one sad jako važne za priču o psihosomatici. A, krivica je tu jako bitna i to treba da razumemo. Krivica je svest u tome da smo odstupili jel? od onoga kako mi mislimo da treba da budemo, ko mi mislimo da smo, od našeg identiteta. Naprimjer, kad učinim nešto, recimo, evo, iz ovog primjera koji sam dao, budem, ne pomognem nekom. I ja sam automatski sebičan. Evo krivice. Jel? Ja ne želim da budem sebičan. A osjećam se kao da sam sebičan. Tako, Tako da, to je krivica. I sad kad smo definisali ove ključne emocije, ima sigurno možda neko koji smo propustili, pa ćemo usput, onda možemo da krenemo drugi deo priče, koji ćete čuti sutra. Pošto se ovo emete u subotu, računajte da ćete već sutra čuti drugi deo priče o psihosomatici. Slobodno mi pišite ako imate pitanja, pa ćemo krenuti polako da objašnjamo u veliku, zaista veliku oblast iz nekoliko delova. Eto. Dobrodošli. Danas pričamo o drugom delu psihosomatike. O prvom delu pričali smo o emocijama, a u drugom delu malo ćemo se baviti time šta su to potrebe, šta je to ličnost i kako mi uopšte tražimo stvari za sebe probat ću opet da budem što koncizni i što razumljiviji i nadam se da ste razumeli prvi deo emocijama i vidjet ćete posle zašto ne važno. Dakle, mi ličnost definišemo tako što prosto ti načini na koje razumemo svet, koji prosto pakujemo određene kategorije, što znači biti dobar, što znači biti loš i tako dalje, tako dalje. Znači, uspostavimo neki sistem značenja. Pa i sistem značenja može da bude verbalan, da mi znamo da objasnimo ko smo, šta smo, može da bude neverbalan, nemotivno nivou. Tipa, kako se osjećate, ili šta mislite o sebi, ne znam, samo se osjećam nekako, nešto me boli ovde, to je oset, jel? imamo nešto u telu. Osjećam to, kad vidim lošeg čoveka, osjetim to, a kad vidim dobro čoveka, nešto mi je dobro u srca. Tako. Znači, pojenta priča jeste da mi možemo na različite načine da pričamo o sebi i o drugim ljudima, ali taj način na koji pričamo o sebi definiše nas. I u tom kontekstu, ono što smo mi je definisano time šta je nama važno šta su najvažnije stvari u našem životu, kako se predstavljamo sa drugim ljudima, jel? koje ulogi odigravamo sa drugim ljudima. Tako da, ako odigravamo ulogu, recimo, neko ko mnogo brine o drugim ljudima, onda možemo da kažemo da smo nekoko ko brine ili spasilac možda, neko ko brine o drugim i pokušava da ih spasi, nekoko ko slabije brine o sebi, a više brine o drugim ljudima. Te ulogi koje odigravamo idu direktno iz naših potreba. Recimo, najvažnije stvari u životu mogu biti da budete sigurni, da budete slobodni, da budete opušteni, a tako, a, da recimo budete ostvareni i tako dalje, tako dalje. Recimo, želite da u 80. vidite iza sebe da ste imali, ne znam, dobar posao ili neke drage ljude, prosto da ste se ostvarili na nekom planu, a opet imate, kao što smo rekli da su sve stvari suprotne, imate onaj loš scenariju koji ne biste htjeli da doživite. E, da biste izbjegli onaj loš scenariju, a dobili ovaj dobar scenariju, vi pravite određenu vrstu anticipacije, odnosno prepostavke. I te prepostavke mi zovemo osobinama. Znači, ja da ne bih završio sam 80-oj, na primjer, nego da bih imao drage ljude, pokušavam, da primjer, da pa se prestim kao dobar čovek, da radim stvari sa drugim ljudima, da pomažem drugima i tako dalje. Ako se, recimo, strašno bojim napuštanja, onda ću ja, recimo, da se predstavim tako da jako puno pomažem drugim ljudima i da brinem za njih. Jer ako ja dovoljno brinem za njih, možda oni nikad neće otići. To je naravno samo prepostavka. Ljudi ovo radi na različite načine. Ali, ajde da za trenutak da je uloga koju odigramo spasilačka. Tako? Mi spašavamo druge ljude, tu smo za njih, slušamo njihove probleme. Tako? Ali gde smo tu mi? Da li iko čuje nas? Šta se dešava s našim potrebama? Pa naši potreba tu i ima i nema. Ima u smislu da ta je to spasila što koje radimo, ali tako nam da omogućuje to da možda ljudi nikad ne odu, nego što nam zahvalni, mi smo im nekako potrebni. Ali nekog drugog dela naše potreba, recimo to da ljudi brinu o nama ili da nam uzrate, nema, jer nikad nismo ni tražili to od ljudi. A možda i da smo tražili ne bismo dobili jer ljudi koje smo odebrali nisu adekvatni za to, ne mogu to nam vrate. Ali mi dalje ostajemo u tim odnosima. Zašto ostajemo? Pa bojimo se napuštanja, možda se bojimo da nećemo naći druge bolje ljude za sebe. Možda se bojimo da mi nismo dovoljno vredni. Bilo kako bilo, ta uloga koju odigramo ima nekog smisla. Bez obzira da li ona radi ili ne radi. Možda je adekvatna, možda nije adekvatna. Ta uloga je vrlo važna, jer kad odstupite od te uloge, kad ne budete spasovac, vi se uprašite. Biću sebičan, biću napušten, ostaću sam, na primjer. Ja? Ili ako ste neko ko se često dokazuje drugima, ko, kom je važno mišljenje drugih ljudi. Ako jedan put presnete to da radite, pa vi se bojite da ćete opet ostati sami. Ili, ili nešto što je vama isto neprihvatljivo. Ili možda ćete biti neko ko, je, ko, ko ne uvažava druge ljude, ko je sebičan, ko je loš. Tako da, mi na različite načine definišemo šta možemo i šta ne možemo. I sad, ta identitet, odnosno ta uloga koju odigravamo i te važne stvari koje želimo da potvrdimo u životu, u našim ponašanjem, u nekom odnošenju sa drugim ljudima, jesu stvari koje nas čine onime što jesmo. I, pošto nas one čine onim, onima koji jesmo, mnogo je bitno da razumemo šta je ono što mi treba da budemo i šta je ono što nikako ne smemo da budemo. Da li, recimo, moramo da budemo dobri ljudi, dobri roditelji, dobri prijatelji, dobri momci ili devojke koji nikad ne traže ništa za sebe, koji nikad ne kažu idemo ovamo i ovamo, nego pristaju, tako, da, koliko god želi, oni će da budu fini, oni će da pristanu i na kraju im se naravno topi u glavu, jel? E sad, nije stvar u tome obično se ono kaže, bolje prođu loši ljudi, sebični ljudi, ili tako? Oni ljudi koji brinu samo o sebi. Pa je to onda dokaz da, da je jel, život neprevedan i da smo mi samo biološka bića gde sebični najbolje prolaze. Nije to. Nego, mi nekako imamo neka skrivena očekivanja. Što je normalno? Samo mrtav čovjek nema očekivanja. Živi smo ljudi i imamo neka očekivanja. Od svega. Imamo bar očekivanja ako ništa da me neko neće povrediti kome sam ja nešto učinio. O tako. Nemo razgleda ne povrediti. A u stvari ima. Samo ja nisam ništa učinio da bih znao taj razlog. U prevodu neko može da me ne voli, a bez da sam išta učinio da me ne voli. Prosto me ne voli. Jednostavno upadam u neki konstrukt, odnosno u neku kategoriju mu se ne dopada. I imam bradu, a njegov ujak koga nije voli, bradu i ne volim. Na primjer. Ja? Tako dakle, ne moramo mi da budemo krivi i odgovorni za to. E sad, šta je to važno? <hlas> dakle, mi definišamo sebe na te neke načine, I u tim nekim načinima mi koncipiramo šta mi možemo i šta mi ne možemo da budemo. E sad, ako mi moramo da budemo neko ko je dobar, ko je pošten, pravičan, čini za druge ljude, onda mi nikako ne možemo malo više da brinemo o sebi i da tražimo neko. Nekako bi drugi ljudi trebalo da pogode šta nama treba da nam vrate isto ono što mi njima dajemo. A drugi ljudi, kako da vam kažem, mislim, nismo im mi možda nikad ni rekli, možda nisu ni adekvatni ljudi za to, možda i ne mogu to da vrate možda i ne mogu da vidim našu perspektivu, ali se mi ljutimo. I to je taj bes, to kada sam govorio da je bes katalizator promene. Bes iznutra, kao jedna vrsta glasa, koji on govori, beži, ovo nije dobro za tebe, vidiš li šta ti radi, prestani to da radiš, i tako dalje, i tako dalje. Ali zašto mi ne odlazimo? Zašto ne odlazimo iz takvih odnosa koji nam ne prijeju? Zašto ne menjamo nešto u svom životu? Zato što se bojimo da ćemo preći u drugu suprotnost. Iz osobe koja brine o drugima u sebičnu osobu, A sebičnost nije isto što i briga o sebi, samo mi to često zaboravimo. I onda mi ostajemo u tom, a bes raste. Sve više i više, veći, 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 veći. I to je jako važno objasniti jedan koncept o ličnosti. Mi smo navikli da mislimo kako su mi jedinstvena ličnost, je li tako? Ako postoji telo i postoji duša, tako? a tako, duša je u glavi, to je kao naša svesta. I ona kontroliše telo. A znate i sami da vrlo često se desi obrnuto, je li tako? Da prosto telo kontroliše svest, odnosno da problemi koji imamo na telesnom nivou, naravno utiču na nas na psihološko. E, pošto već rekao je to nekako lažna dualnost, lažna dilema, da je zapravo to jedinstveno jedno, to nisu dve stvari, zapravo telo je jedan od organa kojim vi komunicirate sa svom i sa svetom. To je jedna vrsta simbolike. Da me boli u grudima ili osjećam knedlu u stomaku, to je jedna vrsta simbolike koju drugi ljudi treba na ovaj način da vide ili osete. I sad, šta se ovde onda dešava? Ličnost nije jedinstvena. Mi smo to naučili. Ja sam jedinstvena osoba. Uvek sam bio jedan. To vam je kao u mučkama, ako ste gledali ovaj, ona, ona, ona čuvena serija britanska, ovaj, kada u jednom trenutku trigger liki serije, jeli, govori kako je dobio nagradu zato što je već 20 25 godina čistio isto metlom. A onda mu oni kažu, pa kako si mogao čoveče isto metlom, kako je moguće nije propala? On kaže, pa isto je metla. Kaže, jedino kaže, zamenio sam 25 puta dršku i 25 puta četku. Oni kažu, pa kako je isto ako si toliko puta zamenio? Kaže, pa vidite, kaže, isto je na slici od pre 20 godine i sada to su iste metle. Je tako? Tako i mi isto posmatramo ličnost. Ja sam isti kao što sam bio pre 20 godina. Nisam. Nisam. Toliko sam se promenio da su to populno različiti ljudi. Ali mi održamo tu iluziju da smo jedna osoba. Da smo uvek isti. A mi zapravo nismo uvek isti. Mi smo proces koji je stalno u procesu menjanja. Međutim, imamo tu iluziju, tu nit neprekinutu. Kao da smo uvek ista osoba. Zato što kad se promenimo, nama se i sećanja promene. Pa ono što nam je neka bilo važnost da je manje važno i obrnuto I onda je mutica kao ista sam osoba, kao malo sam se promenio. U stvari, mnogo sam se promenio. I onda mi umesto da smo jedna ličnost, mi smo u stvari sastavljeni iz nekoliko tih fragmenata. Je tako? Pa postojem ja s malom i tatom, postojem ja s devojkom, postojem ja ovaj, u društvu, postojem ja na poslu ili tako dalje, tako dalje. Znači, postoji nekoliko mene koje ljudi mogu da precipiruje na različite načine. I ja nekako, kao u nekom teatru, kao u, u, u pozorištu, izvučem jednog ili drugog mene u različitim kontekstima. Je tako, jer u različitim kontekstima ja procenjujem šta drugi žele od mene i očekuju i šta ja želim od njih. Dakle, u tom smislu mi smo uvek različiti, nismo uvek isti za sve. To nije baš tako. Tako da ta razlika govori o tome da mi nismo jedinstvena ličnost, nego mi imamo prosto mnogo toga u sebi. I sad mi kad definišemo tu ulogu, mi imamo jednu ulogu koju uglavnom pokazujemo većini ljudi. To je ono kad ljudi kažu ova je dobar čovek, on izbegava konflikte, on je ovakav ili onakav i takav. Kad smo u većini odnosa jedinstveni, to zovemo sržnom ulogom, nekom mnogo važnom ulogom. Ulogom koju igramo u skoro svim odnosima na ovaj ili onaj način. Manje ili više različite. To je ono kako definišemo identitet. Sve ono što ispada iz tih granica identiteta su naši fragmenti. Tako. Znači, naši glasovi koje nismo uvek uvažili. Naprimer, ja sam na primer, evo, recimo da uzmemo da sam ja spasilac, ja spašavam druge ljude, tu sam za druge ljude, tu sam za njihove potrebe. Ali kao da iznutra se čuje neki glas koji kaže, ali nema tebe, niko ne uvažava tebe, tako. To znači da zapravo ta moja strategija, ta moja uloga koju igram sa drugim ljudima nije adekvatna mojim potrebama. Da sam ja od početka hteo samo da pomažem drugim ljudima, bez da dobijem od njih ja, ono što nisam dobio, očigledno, ja, podršku, upoštovanje, ljubav, onda bi bio srećan sa tim što tako radim. Ne bih imao te bes koji mi govori, ali da tako. Ali pošto sam ja u stvari hteo da mi oni uzrate nešto, to mi recimo stvar kod sebičnih ljudi, ja, sebični koji brinu samo o sebi, ja. Znači, njima je uvek dobro, ne uvek, naravno, i oni mogu da imaju problema, i ljudi njih mogu da odbacuju, i oni mogu da se bune kao sa što su me odbacili. Ja? Ali, možda im bude dobro, oni brinu o sebi na neki način. Naravno, osim ako ne očekuju da drugi brinu o njima, a da oni ne brinu o njima. Je li tako? Ja ne bih da brinu o drugima, ali bih hteo da dobijem. Ali oni nekako po definiciji brinu o sebi. Dok, uslovno rečeno, ljudi koji su dobri, koji brinu o drugima, ima ljudi koji brinu o drugima i kažu da žali, meni, meni je zadovoljstvo da brinem o drugim ljudima. I oni su ok. Ali ima ljudi koji brinu o drugim ljudima iz dva razloga, ili iz mnoštva razloga. Ja da dovoljstvo im je da brinu o drugima, ali žele da dobiju nešto za uzor. To je većina ljudi. Većina ljudi smo takvi. Nemojte misliti da sam ja nešto nešto bolji od vas, svi smo mi imali takvo neku vrstu problema i svi smo nekad pokušavali da na neki način izučemo nešto od ljudi na ovaj ili onaj način, tako, izokola. Što znači? Mi brinemo o drugim ljudima, mi spašavamo druge ljude, na primjer, sam taj primjer, mogli smo neki drugi, i želimo nešto za uzrešeno i smo dobili, i onda se osjećamo loše. Ali, u okviru naše uloge koje odigravamo, našeg identiteta, to smo mi. Mi moramo takvi da budemo. Ako nismo takvi, onda smo sebični, užasni, nikakvi. I onda osjećamo naravno krivicu. Tako, rekli smo da je krivica odstupanje od onog što mi mislimo da jesmo. E, ako te potrebe nisu zadovoljene, taj mali glas u glavi se čuje, taj mali bes. I kaže, beži odavde, ovo ti ne odgovara. Nemo više da, da se javiš njoj ili njemu. Nemo više da dođeš u, u, komunikaciju s njima. Nema tebe, nema tvojih potreba, niko ne brine o tebi, samo ti brineš o drugima. Tako? I onda mi taj bes ga krenimo da gušimo. Mi ga gušimo. Mi, mi se pravimo kao da ga nema. Da tako, mi ga pritiskamo. A on se jači, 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 jači. A mi dalje idemo, družimo sa ljudima s kojima nas odgovara, budemo u vezi s nekim ko ono važava naše potrebe, idemo na posao koji nam ne odgovara, a bes sve jači, jači, jači. Tera nas za nešto promenimo, a mi nikako da promenimo ništa. I to vam je početak psihosomatike. Jer ako ne možemo progovorimo kroz usta, Prokohorićemo kroz telo, umjesto da kažemo nekom ne, ne želim da se vidim s tobom, ne želim da se družimo ili ne želim na ovakav način da se družimo, želim da se nešto promeni, ne želim da ti odgovoram na pozive o tri ujutru, ne želim da izazim iz kuće da bi se video s tobom i slušao samo tvoje probleme, želim da ti čuješ moje. Koja je onda tu uloga psihosomatike? Pa uloga psihosomatike je tu da ja ne mogu to da kažem, a da ostane dobar čovjek, da tako, koji spašava druge. Nego bih ja onda postao sebičan i užasan čovjek i bi krivicu. Ali kad imate psihosomatiku, kad se razbolite, kad nije dobro, onda možete da uradite jedno i drugo. Znači, možete da odbijete, da ne izađete napolje, vidite se s tom osobom, na primjer, a da istovremeno ostanete dobro čovaka. Znači, nije da nisam hteo da se vidim s tom, nego mi nije bilo dobro. I tako se vi štitite preko psihosomatike. Tako se štitite, tako što to nije stvar koju mi donosimo po znacima navoda svesno. Ono što bi se reklo, seo sam evo na ovu fotelju i odlučio sam, ja želim da imam psihosomatiku, da je pomogao sebi, da me drugi ljudi na osude. Ne, ne radi se o tome. Radi se o tome da nam je neophodno nešto uradimo s tim besom. Neophodno nam je da se izborimo za sebe. I onda psihosomatika bude vid borbe za sebe. A u sledećem snimku pričat ćemo o najčešćim psihosomatikama i kako to izgleda u praksi. Šta se nekako radi sa tom psihosomatikom i sa čim je ona vezana. Do sledećeg javljenja, nam se ste uspeli da me pratite. E sad, pričamo opet o psihosomatici, jer i treći deo, ovo je sad opet nova subota, pošto je bila prvo subota pa nedelja, čuli ste prva dva dela, evo i trećeg. Znači, definisali smo emocije, definisali smo identitet, definisali smo potrebe, ali ne skroz, je li tako? Tek smo počeli da ih definišemo. I definicirali smo šta psihosomatika može da znači. E sad ćemo detaljnije da pričamo malo o tome. Šta je psihosomatika? Znači, kada mi ne izražavamo svoju tugu, svoj bes, svoje emocije, koje osjećamo na adekvatan način, ne pokazujemo ih. Kada postoji kao jedan ja koji nije pojavan, koji drugi ljudi ne vide, a jako je važan. Buni se, hoće da bude primećen. Taj ja se buni, hoće da probije, hoće napolje, hoće da ga pokažemo. Taj ja Je, na primer, Besan ja, tako, on hoće Napolje. Ili recimo taj da ja je kritikujući ja, besni kritikujući ja, koji meni govori kako si nesposoban, zašto se nisi postavio, ne umeš, nikada da se postaviš sa na poslu, sa devojkom, ovdje ili onda i taj kritikujući ja mene kritika, tako. Kaže ajde bre, kaže uradi nešto recimo, tako a mi nekako ne možemo jer ne bismo da ispadnemo tako loši ljudi, sebični, možda imamo strah od toga da ako budemo sebični bit ćemo ostavljeni, napušteni, ući u konflikt koji će dovesti do napuštanja i mi šta ćemo, mi trpimo. Sa to trpljenje je u našoj kulturi jako izraženo. Trpi, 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 život je trpljenje. I život stvarno nekad i jeste trpljenje. Ima na stvari koje moraju da se strpe. Međutim, vrlo često trpljenje je popuno, popuno, pogrešna stvar. I nekako to trpljenje nas dovede dotle da nam na neki način propasti život. To je da nam popuno pokvari zdravlje. E sad, kako to? Šta to znači kad doktori kažu trpi stres, manji stres kod anksioznosti ili psihosomatike? Postoje neke važne hemikalije u mozgu, u hormoni i tako dalje. Šta se tu dešava? E sad, ono što je važno što treba da znate jeste kada adrenalin stalno prisutan u krvi, kad smo mi stalno nekako pod tenzijom, tako, kad, kad stvari nisu onako kada mi želimo, kad smo nezadovoljni, kad smo tužni, kad smo besni, kad se odnosimo bespomoćno, kad se vrtimo u tom začarnom krugu, taj bes, ta bespomoćnost uzrokuju to da se mi onda osjećamo normalno jako loše, jako zatvoreno, ne možemo se izborimo za sebe. I onda kao da smo stalno napeti, onako žilavi, tako, osjećate kako ste popuno napeti, kako ne možete se opustiti na trenutak, imate puno adrenalina u krvi i onda crpi vam, crpi vam telo. Onda dolaze takozvani problemi s imunim sistemom, je tako? Prosto, na određeni način, kroz telo se nešto ispoljava. E sad, zašto se ispoljava baš kroz želudac ili ovde, A tako? Ili na plućima, ili u grlu, ili na kožu. To sad zavisi od mnogo nekih drugih faktora koje treba da vidimo na terapiji jedan na jedan, da se vidi zašto baš kroz taj organ, a ne neki drugi organ. A tako? Kod nekoga, recimo, to ovde, kada se pritiska u grlu, znači jedna vrsta pritiska, beži iz situacije, beži, ne da ti ovo rade, ugrožen si ili ugrožena si. Kod nekoga želudac može da bude opet, neki bes, može da bude i krivica, tako, može da bude i neki strah. Jel? Naš narod je ima taj izraz uh, grizlica jel? za, za ovaj, uh, probleme žaludeče kiseline. Jel? Grizlica kao pojede se čovjek, izgrize se čovjek. Jel? Tako, to je toliko krivice, toliko se grize, toliko je nervozan, toliko hoće sve da kontroliše, sve da zna u napred. E sad, kad hoće da sve zna u napred, ne sme da pusti. Znači, ili je neko ko zna sve u napredi, sve drži pod kontrolom i sve je predvidivo i on može da se izbori sa svim, ili je neko ko prepušta stvari i propadne u životu skroz. I onda krene psihosomatika, ali tako. Krene nešto da ga guši, krene da ima želodačne probleme, itd., itd. Dakle, to je neka simbolika nas prema nama. Ako postoji deo nas koji hoće da ga čujemo i kaže, alo čoveče, zauzmi se za sebe, povuci granicu, a mi mu ne damo da izađe napolje, on će na svaki način da pokuša da dođe do nas. Znači, To kad obično kažemo telo nam govori ili telo nam poručuje, nama telo ništa ne poručuje, nama telo ništa ne govori. Telo smo mi. Ne poručujemo telo, mi poručujemo sami sebi. Aspekt nas ili deo nas koji ne uvažavamo nam govori. A tako, jedan deo nas govori drugom delu nas. Alo, probudi se, uradi nešto za sebe. Pokreni se, učini nešto. A tako, povuci ručnu kočnicu, ne daj da ti to rade promeni se, promeni nešto u svom životu, promeni kako se postavlja, promeni ciljeve, promeni strategije. A mi nekako, mi dominantni, mi, ali, oni koji smo uglavnom, ne slušamo baš taj glas. I onda taj glas kad ne može kroz usta, izađe kroz želodac, izađe kroz jetru, izađe a, kroz grudi, tako? Znači, prosto, natjera nas da obrati u pažnju njega, kao na kolima, onako, na crvena lampica. E, ide, ideš kod doktora, pa doktor, to je vrlo važno kao psihosomatike da proverite da li nešto fizički problem, ako je fizički problem, to je drugo. A reko, proverite sve fizički, doktor kaže, nema ništa, stinci čisti, nema ništa, krvna slika dobra, uredna, i kaže, znate kako, to je recimo često šta se ponavlja, kaže, ajte vi kod neuropsihijatra popričate malo sa njim i vi se onda uplošite, pa nisam ja lud. Pa niko ni rekao ste ludi, niko ni rekao ste svesno hteli da se psihički, imate psihičke probleme nego da prosto patite, da nešto nije u redu, neki deo vas nekako nije zadovoljen, ne uspevate se izborite za sebe, ta uloga koju se predstavljate sa većinom ljudi u životu ne radi, ne funkcioniš. I oto psihosomatika. Psihosomatika je tu da vam održi ulogu, da vam održi identitet. Znači, bolje da, ne znam, budem bolestan i ne izađem sa svojom drugaricom ili drugarom, tamo gde ja ne želim, nego da radim protiv sebe pa idem tamo, Je li tako? I osjećam bes, zašto uvek radim proti sebe je li tako? Ili da im kažem neću Pa da osjećam krivicu I da mi se slomi čitam moj identitet je li tako? Znači, bolje Vidite kako često idemo među besa i krivice Ili sam besan što radim proti sebe Ili sam u krivici što sam loš čovek je li tako? Što sam odstupio od onoga što ja mislim da treba da budem Prema drugima, prema sebi Kako ja definišem sebe I onda, šta se dešava Mi treba da se menjamo Mi treba da budemo neko drugi, ali nije laka promena promena mu da bude jako teška, jako ozbiljna. Ne možemo tek tako da promenimo nešto što smo bili 20 godina ili 30 godina. Treba nam pomoć, treba nam da nas neko čuje, treba nam pričamo o svojim strahovima, treba nam pričamo o stvarima koje imamo teško i sebi da priznamo. Tako? Ali je važna ta spremnost da se menjamo. Jer telo nam govori moraš da se menjaš. Ovako ne ide. E sad, pošto smo rekli da telo ništa ne govori, nego delovi nas, tako? eto vidite koliko se to koliko to ušlo u kulturu, ja često to nekada upotrebujem, zapravo deo nas govori ovako, više ne ide, puštaj me napolje. Daj mi glas, daj mi da im kažem. A tako. I mi onda imamo utjeca kada smo pustili kontrolu, da smo mi sad bili užasni, smo mi ljudima svašta rekli. To je sam utisak, Tako. Nije tek tako lako otići u suprotnost. Može, ali nije tako lako. To jeste česta promjena koju ljudi naprave. Iz dobrog čoveka u popolno sebičnog. Ali to neće tek tako. Zato se ide ko stručnjaka da vam pomogne da budete nešto treće da napravite neki novi identitet, da napravite neku novu ulogu koju odigravate da sa životom i drugim ljudima. Jer sve dok se držite iste uloge, vi zapravo upadate u iste zamke. A iste zamke znače vi ste isti, a sve se promenio. I bolje nekako da imam taj simptom, recimo da mi boli želudac, nego da ja nekako propadnem i moj identitet, moja uloga koju igram sa drugim ljudima. Tako da često to stalno razboljevanje, temperature, boli me grlo i td. su način da izbegnem stvari koje mi zapravo suštinski ne odgovaraju. A meni je teško da priznam ne odgovaraju. Teško mi se zauzim za sebe. Krvni pritisak, ako ne postoji fizički uzrok, jeste znak da hoću, jako se puno nerviram, hoću da držim stvari pod kontrolom koje nisu pod mojom kontrolom. I onda šta? Skače krvni pritisak, adrenalin je u krvi, ja se nerviram, nervozan sam, napecam, uplašen sam, i za svega toga su naravno strahovi, je tako, da, da će nešto da se desi loše meni ili drugima, i onda naravno telo, telo reaguje zato što telo deo nas, i kroz telo se ispoljeva, telo je vrsta komunikacije, komuniciramo drugima, vidi, loše mi je, pomozi mi, učini nešto, jel? Ili to što ne možemo, recimo, da se izborimo za to da neko obrati pažnju na nas, da nam da pažnju, da, se brinu o našim potrebama, ne možemo da im kažemo, ali ako se za mnom razboljavamo, onda će doći dečko, drugarica, devojka i reći, pa šta je, šta se dešava s tom, pa teško ti, daj da se pobredim za tebe. E sad, možda je to obrazac naučen iz porodice, možda su u porodici obraćali pažnju na nas, samo kad se razbolimo, kad smo bili mali, pa onda kad se razbolimo, neko brine o nama. Možda nije to, možda prosto Videli smo da su tata ili mama, recimo, bili tako bolesni, pa se razboljavamo slično. Pa mislimo, to je genetika a u stvari kao da imamo simptome u želucu, kao da se grči, kao da imamo kned, tako, ili stežu se, stežu se grudi, ili grlo, ili nešto. Prosto mogu različite stvari da budu, ali te različite stvari sve doću isto. Ja to teško, ne boli nas glavi, imamo migrene, šećer skače, na popuno psihosomatskoj bazi ne postoji fizički razlog zašto skače. Autoimune bolesti, Dakle, razne stvari koje nemaju fizičko poreklo mogu lako da se smestu u ovo. Dakle, psihosomatika kao samo važno da odvojite. Znači, psihosomatika nije isto što je fizička bolest. Otklonite prvo da li je fizička, ispitajte sve. Ako nije, onda treba se prispitate da li je ovo zbog toga što mi je napet? Da li je zbog toga što me ne odgovara veza ili posao ili druženje ili moj život ili način na koji sam se postavio u životu? Znači, nešto jeste. Ja reagujem na nešto. Nešto me tu povlači. Nešto me tera. Nešto se tu dešava. Deo mene nije nekako prikazan drugim ljudima. Tako da je negde užasno, užasno važno da se razume, da se pre svega razume, da bismo bili zdravi. Mi moramo da, kako da kažemo, poštujemo neke delove sebe koji hoće napolje. Moramo taj bes nekako da mu damo glas. Mora taj bes nekako da se ispolji. Moramo da vidimo šta su nam potrebe. Tako da ćemo sledeći put da pričamo o potrebama to će biti četvrti deo ovog serijala o psihosomatici. Svi ostali delovi koje bih vam dao su takvi da zahtevaju prosto da to bude radionica. I nadam se da prođe ovo stanje da ćemo moći evo, već u Domu kulture studijenskih rada organizujemo jednu radionicu gde biste mogli da dođete, gde smo mogli zajedno da radimo na tome šta psihosomatika može da znači i kako možemo da prevaziđemo i kako možemo da povežemo sa drugim važnim ljudima, odakle su ti glasovi, odakle je taj bes, odakle je ta tuga, odakle su te stvari. Tako da mogli bi smo uživo da poradimo malo na radionici koju sam već držao na ovu temu, to znaju oni koji su bili, možda neko od vas ko gleda i bio na toj radionici, da povežemo taj glas, to, taj bol koji osjećamo recimo u stomaku, da li je to bio glas roditelja, da li je to kritika roditelja, da li je to glas nekog poznatog, Da li mi uopšte imamo da podržimo sebe? Da li imamo sebi da kažemo toliko toga si preživao, ti si dobar čovjek, trudiš se ili dobra osoba? pričećeš i ovo, ok, logično si besna, hajde da vidimo kako možeš tu da ispolješ, a da ne budeš ovo suprotno, ova sebičnost, su. možda ima nešto treće, možda možeš da budeš neko treći, da li znam nekoga ko to ume, a nije sebičan. Jel? Ja? Znači nekako, kad prepoznamo šta su ti glasovi, odakle dolaze ti glasovi, da ih razumemo. Jer zapravo psihosomatika je veoma jedna rašeljena oblast interesovanja. Tako. I strašno je koliko mi nekad možemo kontrolišemo našu fiziologiju. Imate, te recimo slučaj ako se neopravdite da nisam siguran da je u Americi ili u, u ili u Britaniji multi multi personality odnosno ljudi koji imaju um, imaju višestruke poremećaje ličnosti. Kao da i nekoliko ličnosti u sebi. Ima jedan divan za brežan slučaj uh, gdje uh, žena ima nekoliko ličnosti, ali dve su dominantne. Ja u jednoj ličnosti ona je novinarka koja radi jako stresan posao i kad je u toj ličnosti, kad je to, ona naravno nije svesna da postoji ona druga ličnost, tako to znači poremećaj kojako redak kada je u toj ličnosti nejako napet, ima visok šećer i vrlo visok krvni pricar, skoro 180 ili 190 je gornji, preko 120 je donji. Vrlo visok krvni pricar ima želudačne probleme. Međutim, kad uđe u drugu, u drugu ličnost, svoju, a, u, tu, u toj svojoj drugoj ličnosti, ona je snikarka, koja je opuštena, koja voli život, voli ljude i voli da slika. Onda, kad je u toj ličnosti, ona nema ništa od navedenih problema to vam samo govori koliko ozbiljno, ozbiljno psihosomatika može da radi, koliko je jaka veza između naše psihe i naše fiziologije, jer kao što rekao, mi smo jedno. Ili slučaj deteta koje, koje se pet godina ostalo uh, vrlo rano, jeli, bez roditelja i onda je bilo usvojeno i tek kada se stabilizovalo, kada je dobilo sigurnost, kada je dobilo porodicu, kada je brinulo njemu, nastavio da raste. Godinu dana nije rastao, nimalo. Prosto, kao da je zaglavljen u vremenu ostal. nije se pomerio. Dakle, mi još uvek ne znamo dovoljno o psihosomatici i šta se mi možemo da proizvedemo na nekom nivou koji nije, nije potpuno svestan. Mi možemo da osvestimo naše procese, da vidimo zašto radimo stvari koje radimo, tome terapiji služi. Da vidite kako, zašto, da mapirate to, da biste to kasnije mogli da iskontrolišete. Jer to je važna stvar. Da dobijete to na drugi način. Da to što dobijate kroz to da vas nešto boli, dobijate na neki drugi način. I tu je važno u posljednjem delu o kratko serijalu o psihosomatici, pa ćemo nastaviti, kažem, neki put uživo, ili ako želite još nešto da snimam o psihosomatici, što nisam snigao prosto da ispričam, a možda sam i zaboravio, a, pitajte me, pa ću vam odgovoriti na to pitanje, ali negde je užasno važno zapamtite. Znači, način na koji ostajemo u identitetu, ja da imamo psihosomatiku, da imamo neki simptom, tako? Znači, način koji mi to, to omogućava, jeste često način koji mi nije dobar. Tako, znači, boli nešto ali možda je alternativa još gora. Možda ta alternativa u kojoj ja treba da kažem nekome, ne želim da se vidim s tom, ne želim nikad više da te vidim, je da me ne još strašnija nego to da me nešto boli. Tako da treba se osvesti kako, šta, gde, kako su ti načini nastali. Zašto oni postoje i šta nam donose, koje su to dobre i koje su to loše stvari koje nam oni donose. Čujemo se sutra. I evo četvrtog dela serijala o psihosomatici i nekako poslednjeg u ovom mini serijalu, kažem, možda ću još nešto dodati. Pričali smo prošli put nekako o tome šta i kako jeste i nije psihosomatika, kad se javlja, kad ne. A sada bismo mogli malo na kraju da popričamo o tim potrebama. Šta se to desi, pa mi zaboravimo na sebe. Dakle, mi definišemo neku ulogu u svetu, kako mi, kako s njim prestanjamo s drugim ljudima, itd. itd ta uloga može da radi više ili manje, da nam donosi više ili manje onoga što mi hoćemo. Da nam prosto potvrđuje naše želje i naše potrebe više ili da nam potvrđuje naše potrebe manje. Ako nam potvrđuje manje, veća je šansa da će postojati delovi naše ličnosti, ili tako, naše psikičko sistema, koji će vikati, alo, ne trebati to, promeniti to i tako dalje, i to nas onda gura ka psihosomatici. E, postoji jedan važan faktor tu, odrediti svoje potrebe šta mi hoćemo, da li uopšte znamo. Ja kad sam prvi put bio na svojoj terapiji, davno još, predređenog niza godina, i moj terapeut me pitao tad koje su tvoje potrebe. Ja sam bio popolno zbunjen, kao šta me čovek pita, kako to misli koje potrebe. Pa ovo potrebe, kao što su drugi ljudi imaju potrebe. A da je prvo, zaista to je jako dobro pitanje, šta ja hoću, koje su moje potrebe, šta ja hoću od života, šta hoću od devojke, šta Šta hoću za 20 godina za 30? Gde hoću da budem za 50 godina? Sad zvuči kao ono HR pitanje, ljudski resursi kad se zapošljavate u firmi, ali zapravo suština jeste da odredite šta je to što vi želite od života. Šta je smisao vaše života? Koje je to nit koje treba da poveže vaše život? Ako vi ne ostvarate svoje smiseo života, ako ovo što vi živite nije ono što biste vi hteli, pa naravno da ćete biti i depresivni i anksijišni, da ćete imati psihosomatiku. Znači, morate da vidite šta nije u redu da biste popravili to svoje stanje. To ne može jednom. Ne treba se sad bičevati i vikati sebi, eto čovjek je sve dobro rekao, sad ću ja sve da promenim, što ne mogu da promenim. Ne, ne, javite se prosto nekom, nekom, nekom pomognakom, ne možete sami. Jer a, najbolje je kad čovek prosto prepozna šta nije u redu, proba neke nove strategije, vidi uspelo mu je i pomeri se i nastavi dalje. Ali kad vidi da mu ne ide, pa bolje je javiti se nekom nego izgubiti godinu, dana, dve godine, tri godine nego je teško priznati ne mogu sam. I ok, ne moći sam. Stvarno u redu. Mislim, evo ja, prvo često nisam mogao sam ranije, kad sam bio mlađi. To je jedan od razloga zašto se bavim terapijom. Zato što je neko i meni terapijom pomogao. Prosto želao sam da ja pomogam nekom drugom. I ja ne mislim, ovo što sam na oblaku i da posudujem odgovore na sva pitanja. Ja sam tu samo da provam da vas razumem. Ista vam je priča s vašim potrebama. Morate da pokušate da razumete šta su vam potrebe. Napravite list papire da kažete ja želim, ne znam, da budem srećna na ovaj način ili ne znam, zadovoljna da se vidimo ovde za 80 godina, dobijem podršku ljudi, ljubav, razumevanje, šta ja zapravo hoću? Da li ja to imam? Gde imam? S kojim ljudima? Da li oni to dobijaju od mene? Da li ja to dobijem od njih? Da li su to ravnopravni odnosi? Ima tu nekog, ne, nekog odnosa, tako? Gde zapravo mi dobijamo i uzimamo, što je normalno, tako? I dajemo, tako? Znači, dvostruki odnos. E sad, šta je tu važno? Kad smo pričali u onom prvom snimku o psihosomatici, tu priča o tome kako smo bili kad smo bili deca, mi smo tražili stvari telesno, tako? Tražimo stvari, ja plačem, onda mama dođe ili tata, onda mi nešto da, onda ja više ne plačem. Vremenom trebalo da naučimo da tražimo jezički, verbalno. Da kažemo, slušaj, treba mi to i to, da li možeš, da li ne možeš da mi daš. Zašto to ne radimo? Pa plašimo se negativnog odgovora. Plašimo se, na primjer, šta će to osoba da kaže, šta to može znaći da znači? I onda mi pribegavamo tome, ili recimo držimo kontrolu, moram da znamo napred, moram da držim kontrolu, ne sam da pustim, ako pustim, biće jako loše. Tako da je u tom smislu, a kada dođemo do otle da razumemo sebe i da razumemo svoje potrebe, treba da poradimo to da uspostavimo odnose uloga s drugim ljudima. Šta su odnose uloga? Ja razumem šta, koju igru igra ovaj čovjek, on razume koju igru igram ja. Dakle, ja razumem šta njemu važno u životu, on razume šta je meni važno u životu. Hajmo da vidimo u ovom odnosu, da ja vidim šta on vidi ovde, šta on vidi, kako vidi mene, kako vidi život, a da on vidi kako ja vidim njega, kako ja vidim život, da mi provamo nađemo neki kompromis. Da li iz ovog odnosa mogu dobijem jednu ili drugo? Ne mogu od svih ljudi sve. Ne mogu žena i od mene dobije sve. Ili ona, ali tako. Niko može dobije nešto, jer tom nešto se pregovara. Ne možemo od svakoga sve da tražimo, ne možemo se razočaravamo zato što neko ne brine o nama. Ili mi ne o nekom. Okay briga jeste jedna obostrana stvar, ali ne možemo od svih ljudi sve da dobijemo ok da ljudi budu različiti. Svi su mi slični, ali smo i trebano i puno različiti po nekih stvarima. Treba nam da ljudi koji su sličnom vrednostom sistema, ili žele slične stvari, ili žele u određenom kontekstu slične stvari. Moramo da znamo šta od određenih ljudi možemo da dobijemo i šta kome možemo da damo. To je jako, jako važno. I u tom kontekstu, kada to naučimo, onda nekako nećemo tražiti kroz telo stvari, a tako što tako ćemo nešto nas boli ovde ili ovde, nego ćemo biti spremni da kažemo i da se izborimo za sebe, po cenu da budemo napušteni, da kažemo ovi nam govara. Ali taj strah od konflikta nekad može da bude vrlo jak, može da bude povezan s primarnom porodicom, može da bude povezan sa strahom od roditelja, oca ili majke koji su vikali, ili da je taj konflikt bio težak i onda nam treba jako dugo da uopšte probamo takvu stvar, da se osetimo dovoljno spremnima da uđemo u konflikte vrste, da podnesemo potencijalni konflikt i potencijalni uviku s druge strane. Da razumemo da ti drugi ljudi s kojima ulazimo u konflikt ne moraju biti isti kao naši roditelji koje smo gledali kod kuće. Što nije uvek lako, treba razumeti da ljudi ne mogu tako odjednom da uđu u konflikt. Tako da, Kad mi ne možemo da se izborimo za sebe, kad ne možemo da vidimo šta drugi ljudi misle i zašto to misle, da se stavimo u tuđu perspektivu i kad ne možemo svoju da im prikažemo ili možemo da vidimo samo njihovu, a ne svoju, što isto jako često, pogotovo kada je se nas, tako, vidite druge ljude, a ne sebe, onda idu stvari na psihosomatiku. Onda grize želudac, onda ima problema sa krvnim pritiskom, onda ima problema na koši, kao trpnje i stresa. I šta je stres? Stres je adrenalin. Stres je zapravo to, i ne samo adrenalin, jel i kortizol, i razne druge stvari. Ali stres su zapravo hemikalije koje se javljaju zato što mi hoćemo nešto što ne dobijamo. Mi hoćemo da držimo kontrolu u životu koju ne možemo da držimo, ili da dobijemo od ljudi na pogrešnim mestima nešto, ili od pogrešnih ljudi, ili od svih sve, ili od nikog nešto, ili od nikog ništa, prosto, ili smo puno usamljeni. Prosto telo reaguje. Telo reaguje što je telo deo nas telo da nas, kao što je psiha reaguje, kao što možemo se osjećati loše, tako možemo i telesno se osjećati loše. Ali telo je simbolika. Drugi ljudi treba to da vide. To zapamtite. I vi i drugi ljudi. Drugi ljudi treba da vide da mi je loše. Da mi je teško. I onda ako oni vide da vam je teško, oni možda nešto urade pa se pobrinu za vas. I onda treba da vidite šta je sad ovo bilo. Što bi meni sad trebalo da pričam pred ovom osobom da mi je loše što je mene sad zabolao stomak da li je meni ovo smetalo da li ja nisam hteo da budem ovde da li nisam hteo da čujem ovu priču da li sam hteo da vidim da li me voli tako što će mi bilo loše pa da vidim da li će se povrednuti za mene šta je moj bol bio da li je moja seboreja da li je moj perut ili šta god ili moja kožna bolja cemi psorijaza da li je to odgovor na to da sam ja stanu napet da ne mogu da se pomirim sa nečim da li ne mogu da se pomirim sa tim kako su ljudi ili šta ja dobijem od ljudi da li je osjećaj u grlu to što me steže znak da ne mogu više ovako da živim, da mi treba da me puste ili da mi treba da me prihvati neko ko me ne prihvata, a možda mi treba da prihvati da me nikad neće prihvatiti i da budem ok s tim, što nije lako uopšte jer to može da nosi razne implikacije. Može da nosi implikacija da se bojim da nikad nikome neće biti dovoljno dobar, da me nikad niko neće prihvatiti. Pa onda je važno da vidim da li mogu nekome da budem dovoljno dobar, da li mogu da nađem neku osobu u kojem jesam dovoljno dobar. Tako da cela ta priča o psihosomatici ima apsolutno psihološku pozadinu. Koji su to glasovi koji se javljaju? Koje su to potrebe koje nam trebaju? Šta je ono što dobijamo umesto ono što nam treba? To je tema kojom se treba baviti kad pričamo o psihosomatici. Šta to mi psihički želimo? Šta je ono zašto mi želimo? Gde vidimo sebe za 50, 60, 70, 80 godina? Gde smo mi to? Jesmo li okruženi ljudima, porodicom, imamo li za sebe uspešne karijere, ili smo sami, jel? kako ostvarujemo to? Kako bežimo od toga? Šta radimo da bismo tamo stigli, ili da bismo izbjegli neki loš scenariju? To što radimo, to vam je vaš psihički sistem. To vam je vaša ličnost. Koje drugi ljudi percipiraju i koje vam kažu, ja tako, jeste čuli nekad za nekog da kažu dobar je čovek, a da ga nisu videli u korelaciji s nekim drugim čovekom ili s njim. Znači, Ne možete da kažete za nekog dobar je čovjek ako niste videli kako se ponaša prema nekom. Ili prema vama. Znači, vi vidite dobro čoveka samo u relacijama, samo u odnosima, samo kroz odnos i mi spoznemo druge ljude. Tako. I onda kažemo, a ovo ovaj je dobar čovek, on baš voli da čini drugim ljudima. On je divan, on uvek voli za druge, on se uvek svima nađe. U kako je taj čovek dobar, nalepo da ga mašaš. I nalepo etiketu koja se zove osobina. A osobina nije ono što mislimo. Osobina je vrsta strategije. Znači, na primjer, vi ste spasilac, hoćete da dobijete zauzre da se neko brine o vama, ali se bojite napuštanja, bojite se, to nećete dobiti. I onda vi napred date puno tim ljudima, pobrine se za njih i nadate se sad, valjda bar neće onako koleno da vas stresno, tako, nego će biti fini prema vama. Tako. A oni baš suprot, oni vas iskoristavaju još više. Tako on bar dele. Oni vas vuku onako za ruku, vi njima, uh, jeli prst, oni hoće celu žaku, što bi rekao naš narod. I onda šta se dešava? Oni hoće još od vas, a vi se bešnji, bešnji, pritisnuti, steže vas svuda, ne radi vam se to, ne osjećate se ošte prijatno tim odnosima, a ne možete da izađete. E sad, ono što ste vi hteli da ostvarite tu, da dobijete neke reci pročan odnos, ali svi potrebe. To je da se osjećamo loši ili dobro i zna da su potrebe zadovoljene ili nisu zadovoljene. Ali, nažalost, puno nas ne zna potrebe. Nikad nas nisu da nisu, nažalost, na ovim prostorima potrebe. Da imamo pravo da znamo koje su, i imamo pravo da ih tražimo. I zbog toga mi ne znamo šta mi uopšte hoćemo od drugih ljudi. I onda mi uđemo u taj odnos, drugi ljudi nas procene, ovo je divan, ovo ovaj je čini drugima, ovo ovaj je dobar, i onda ga uzmu zdravo za gotovo, tako. Ne kažu, ne znam, na primer, Milan, evo ja, na primer, Milan je, je, do, je trudi da bude dobar prema drugim ljudima. Iako mu neko nije do toga, ali eto, trudi se da izađe u susret da čuje druge ljude, tako. Nego kažu, Milan voli da bude dobar čovjek, Milan voli da sluša druge ljude, tako. I onda zamene moj trud za moju unutrašnju osobinu. I onda nemaju potrebu da mi nešto uzrate. O tako? nego prosto hoće još. To je malo, daj mi još. Ono su mi naravno nezadovoljni. Što neko nije dobar prema nama. I evo, odakle kreće bes. A opet, nemaš možemo vam presnemo to da radimo, jer li smo iskočili svog identiteta. I ne bi više bili ti ljudi, nego neki drugi ljudi. Neki sebični ljudi, neki loši ljudi. I onda evo problema. Nešto boli, nešto steže nešto pritiska, ne možemo se izborimo za sebe i to onda pravi gomilu problematike i problema koji dovode dotle da mi ne možemo uopšte na kraju da povežemo šta mi, šta mi na kraju želimo, šta smo mi radili, kako smo došli do ove pozicije. Tako da bismo se izborili za sebe i da bismo imali bolju poziciju u životu, treba da prepoznamo šta mi želimo i šta drugi ljudi žele i koliko su ti odnosi dvostruki. Gde smo tu mi? I da li se mi nerojiramo oko stvari koje nisu pod našom kontrolom? Kako da to prestanemo da radimo? Jer naše zdravlje, nažalost, može vrlo da nas, da nas podsjeti da ne brinemo dovoljno o sebi. Briga o sebi zahteva da prepoznamo šta mi želimo od sebe i od života. Ako nemate brige o sebi, onda ima samo problema, ima stresova, ima nervoza. Da bismo izbegli nervozu, mi treba uvek iznova da se setimo, da smo mi živa bića koja imaju potrebe a živa biće koja potrebe, treba da znaju koje potrebe imaju. Jer ako ne znamo koje potrebe imaju, imamo, onda će delovi naše ličnosti nas podsjeti na to da ih ipak imamo i da će se izboriti za to tako što će kazniti nas našim ugražavanjem zdravlja. I vidjet ćete kad to promenite, kad krenete se borite za sebe, kad krenete da vrednujete sebe, kad krenete sebi da budete bitni i važni, uz uvažavanje drugih ljudi, uz uvažavanje tuđe slobode, tuđih potreba, uz kompromis sa drugim ljudima, nestaći psihosomatika psihosomatika tu samo da vam drži ulogu. Menjajte se. Menjajte to koste. To ne znači ćete postati suprotno na da onog što vi jeste. Ne znači ćete biti sebični ako više brinete o sebi. Samo morate da naćete način da brinete o sebi više nego što ste brinuli, a da isto ne zapostavite, ne povredite druge ljude. Jer povređivanje drugih ljudi nije ono što vam je potrebno. Potrebno vam je da vas drugi ljudi čuju. A drugi ljudi mogu da vas čuju tek ako vi čujete sebe ako vi čujete sebe, vi onda znate što možete tražiti od drugih ljudi i od kojih drugih ljudi. Ako vidite da od nekog to ne možete dobijete, probali ste, ne ide, jel? Pa nećete se ni, ni osjećati loše, nećete ni osjećati besno što vam ta osoba to ne pruža, ne ume da vam pruži, ne, ne, nema teoretske šanse da ta osoba to može da vam pruži, a neka druga može. Pa onda ćete da promenite ponašanje, da ćete i vi to i osobi unoliko koliko vam je ok, ali nećete tražiti ono što ne možete da dobijete. I nećete dati više nego što bi trebalo da date. Dakle, i vi ćete tu odmeriti koliko je vama u redu da date. Dakle, to prepoznavanje toga je izlaženje iz onog odnosa kad smo neko bili mali, kad smo kroz telo govorili, izlaženje iz tog odnosa gde mi nekako tražimo na neki telesni način nešto od sveta, nego ulaženje u jedan svet u kojem mi sad pregovorimo o potrebama, pitamo druge šta njima treba, šta nije u redu, oni pitaju nas, mi se nekako borimo za sebe. I u toj borbi mi zapravo radimo na svojoj psihosomatici. Ja se iskreno nadam da ste mogli da ispratite ovu priču. Žao mi što nije bilo vežbi i nadam se da ćemo moći tu uživo. Ako vam bilo što ostalo nejasno oko psihosomatike ili bilo koje druge teme, molim vas pišite mi ili na stranicu Studenskog rada ili na Instagram i Facebook profile. Držite se, a mi sledeći put već nastavljamo s nekom novom temom.